Hoće li, prijatelju? A hoće, hoće. Za novine par pitanja može li? Pa nisi ja za novina, najti koga pametnije. Ma evo, na brzinu ja. Samo, nešto je bilo sinoć u ovom selu, ali znate vi što se dogodilo? A ona svjetlost, a je, je, ono, letilo je, šta ja znam šta je letilo, mogao si vala mrđe ili se ovdje kupiti. A što vi mislite, što bi mogla biti? Ne zna ja, pitaj ti, brate, ove učenije, pitaj pratra, pitaj nekog tamo. A čujem po selu govore da su iz svemira došli, jel? A oklen ja znam, oklen su došli, šta ja znam. Aha, jel vas strah možda? Ma nije, ne bojim se ja ni. Šta ću se bojati, kakav strah. Dobro ljudino, hvala, živio. Hvala, hvala prijatelj. Kao da neka, ajmo reći, steward u to svemirskom brodu prilagođava u svoje stopalo svog svemirskog broda. Da, ne bi eventualno oštio to svoje stopalo. Elipse, još četiri objašnjenja. Da? Stari, imam nešto interesantno za tebe, pa ćeš guzicu, bravo. Začudit ćeš se i sam. Sinom sam šarao malo po nebu, sasvim slučajno. Upecao sam nešto. Ne znam šta je, znam samo da nije nikakav ni komunikacijski satelit, a nije ni vojna frekvencija, brale. Napravio sam ovdje komparaciju zvučnu. Poslušaj, molim te. Čisto analogijski zvučni zapis, moraš to vidjeti. Sad čekaj da ti ovdje namestim. Slušaš? Znao sam, stari, znao sam. Znao sam.
La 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 la